Dobar jutarak. Mi smo ustale, sada je 6 sati. Ustale smo u horizontali smo. Hoću reći, budne smo. I Anja uploadi video. Još čekamo tu. Sat vremena i pola sata. Sad smo pravili. Danas će biti jako zauzet dan. Danas moramo trčimo gore-dole. Mišu s puškom. Mišti s puškom. Idemo da vidimo da li Anja može da se tetovira u tom jednom tatu studiju. Mm-hmm. Koji joj se dopao i koji je tu nadomak naše kuće. Nadomak. Baš slatko. I posle toga idemo da doručkujemo. Da u bismo... kafiću. Da, vidjet ćete koji, kakav i šta. I cilj je da idemo doručkujemo napolje da bismo što pre izašli iz kuće. Mm-hmm. Tako. Posle idemo da kupimo one, dobro, ne možu. Da kupimo neke suvenire i tako neke. Poklončiće neke i tako neke stvari. Da. I idemo onda ponovo do Bavela. Da, hoćemo da se slikamo sad po danu kao... Uh-huh. Ispred u dvorištu ima jedna zgrada, mnogo lepo, mislim zgrada, mnogo lepo izgleda, vidjet ćete. Onda idemo da one kupe film, vidjet ćete i to. Dalje? Idemo na ručak. Dalje ide, dalje ide. I tako, neću da vam otkrivam, nije fora. Zamku, to jest Deva katedrala. Oni su dvije. Vuclav. I ovdje je... katedrala. Šta sam ja rekla, samo ja znam. Sada ćemo da idemo tamo, da se islikamo, pošto je juče bio bukvalno mrak kada smo mi bile. Trenutno ovdje i sada se asocira na Game of Thrones, ne znam, vidite iza ovo i tamo je jedan deo one tamo zgrade. Zgrade, ali to mogu tako liči, da... liči na ovaj... Podsjeća baš na... Na onaj... Na seriju. Na Jon Snow, onaj da, njegov. Da, da, da. Pa kaže... Ja sam se zaljubila, ljudi, zaljubila sam se. Ne znam li se sjećate kada sam se bunila da ne mogu u Dubaju da napravim dobru sliku. E sada se tako isto osjećam, iako sam smorana, iako mi je žao, ali ne veze, ostaću u srcu. Da li vidite ovu ljepotu? Pa ja bi ovdje živjela evo 100%. Pogledajte ove napade sunca na ovu zgradu. Prelepo, božanstveno. Prosto bi živjela ovdje. Prosto. Gledam neka žena. Vidite, ovdje su konjići. Uhu. Ja.
užasno je hladno, ali nema veze. Bitno je da smo mi došli ovdje da posjetimo ovaj grad. Ha! Grdi nas Olga će. Mi smo ponovo došli po ovoj kačkavalj pohovani. Jeste pohovan. Jeste pohovan. I tamo. Pohovan. Dobro, nije pohovan kačkavalj. To je dimljeni kačkavalj. Dimljeni kačkavalj. Mi smo došli ponovo na dimljeni kačkavalj. Zajedno s onim tamo džemom što vidite. Sad ćete da vidite kako izgleda. Zato što... Evo, gledajte, sad se stavi ovaj džemić. To je kao slatko od nečega. To je od ribizle. Okej, okay, od ribizle. I to je mnogo dobro. Zato što je ovaj kačkavalj preslan, a ovo je baš slatko i onda neutrališ. Kapi? Kret. In our shop, like where exactly and how big? Like this big? I think it will be 300. It's a. Posle da bude problem nekoga. Kako su bili burgeri ovoga? Super. Majnica moja. Dobro, da znam šta mogu se ne radi. Nemoj, nemoj da mi brišeš ovo sad, ću se iznervirat. Ja bi digla nogu, ali ne smijem. Ne smijem. Lepše kad se snima, da? Udavim vas. Zdravde, rado, gaj bez lupan. Gama tango. Tun, tun, tun. Tun. Tun, tun, tun. Odvratno, znaš gdje je to sve bilo? Dobro, Anjica, gdje smo mi to krenuli? Anjica se tetovira. Osjećam se, ko Brad Pitt, skačem ko u bazen. Ajmo jedno zvono, brzo. Sunce! Ti si moje sunce. Brzo idemo da se spakujemo i krećemo za Beograd. I tako. Eto... Vidi koliko je hladno. Sam... Na popo, da opremo šotr šajnu. Ode Moliću, ode Moliću, ode Moliću. Tako, spo, tako. Ode ću molit isto. Red, ja ću dalje. Ja ću dalje. Brže, radi, brže. Mija. Kako mi je? Ja prišem Janjem. Janjem, Janjem. Kao šef, kao bazirica, kao konobar. Idi, bolan, umij se, ako pisi. Kao pokriću se. Ulazi u kola i ja krenu da pevam. Waj! I on dode. See you! Ja, ja sam. Waj, nikako je lepo čizim. Ja ne moram da se trudim. Ja sam interesantna osoba kako god da... Okrene. Kako god je okrene. Ovako nebo možeš da vidiš svuda u svetu. Moramo ovako. I kao što vidite, pada kiša, trava raste, a mi smo u Slovačkoj. U Slovačkoj. Najeli smo se i nastavljamo put dalje ka Mađarskoj.
250 metara do Mađare. Znači, jedno tamo vidi se. Da. Nije li to čudno, možeš da pešačiš do Mađarske? Ajmo peški do Mađarske. Mnogo je hladno, do viđenja. Tu sam, tu sam, dobri djen. Tu sam, i da li stvarno... Ovde odjavljujem moj video. Ako niste znali, mi smo bili u Krakovu kao mali. Anđele, tambora, anđele, pogledaj me. Više je svoj.